Beži, bačo. Ha? Beži, reko. Ti to snimaš, ej? Da, u tebe snimam. Ja. Znaš ti još kad sam ja, prije nego sam ja vama vikao, ona je potkifnula. Nije, ona te tišla bila. Ne znam kad je otišla, ona je potkifćela. Vidite li on do diske sam slušao? Pa možda raspravljala, Rune? Možda raspravljala? Dobro je auto došla od tebe. Pa došla i tu nanjušila. Ona potkifćuje. Navali kučka, ja vidim, vi ne reagujete uopšte. Sad mu da ova organizuje nešto